Evo, daj, daj njima, daj kjeni stanu. Pa ja, oni su mi. Sad ranije zasim, zapostavljam. Sad uči prežeti. Ja se sjećam od prošle godine, to mi je najbolji, ja kažem, u životu. Ali, meni je Jori kaže, ja ne da pitam, ko se vrati s tim putem, kaže on, pa nemoj, ide malo prošla, ono isto možda koji još. Ja sad idem, komoru svaku postaviš kad je postaviš u komoru. Ja ima ona ovdje. Ja, i gledaj ona. Čekaj, ona je kako se ide. Ide, prilike na sredinu. Imaš sad onaj gore.